Šta si ti utrpao? Si neki Fanđo? Fanđo umro pre 100 godina. Prijatore. Jesi krao nešto? Nije, radio sam. Jan ima neku kombinaciju, javim mu se. Vidi ga Neto. Ne bre Michael Jackson. Gde si ti pošao s tom jakom? Keke bre Michael Jackson, ovo je Donatella, Versace, Šabanijan. Šta je ovo? Neki problem. Ovdje ovog, brate. U Rikarca. Ko Pazi u motor! Pa gdje gledaš? Bez gluposti, pravo prigolu. Razbira se. Trebaš mi nešto. Imam jedan problem, tvoj fah. Parkeri auto, ostavi ga i pali. Ti mene zajebavaš? Ne interesuje me nikako večerstvo. Gdje su kola? Da ti nije palo na pamet možda da klepiš čika goluba, a? Ti znaš ko je goluba? Bandupska šema. Državna kombinacija. Dobit ću 30 metaka ispred ulaza, ako sad budem pravio se ništa nije desilo. Ne ide tu da puštam kriminalce na slobodu je. Da si ga našli ispakovao u ta kola i u gepeku ga dovezo ovamo, je ti jasno? Neko nas je pevo, znaš? Ko? Ne znam, a znamo dakle da počnem. Ovo je moj grad. Malo je moj.